Vanja, veliki pozdrav, naravno veliki pozdrav i svim našim gledalcima. Nismo navikli na ovaj prostor, a da je vezan za gradsku skupštinu. Međutim, zbog aktuelne epidemiološke situacije, kao što si rekla, kao i konstitutivna sednica i ova prva sednica novog saziva gradske skupštine održava se u Domu kulture. U narednim minutima čućete od predsednice skupštine Milene Dimitrijević koje su to ključne tačke. Čini se da su na samom početku stvari biće reći o onome što je vezano za konstituisanje nekih radnih tela i komisija koji su neophodne za nesmetan rad gradske skupštine. Gospođo Dimitrijević, da li je sve spremno za početak? Prostor, da kažemo, dezinfikovan, osjeća se, to ne mogu da primete naši gledalci, ali sve je pripremljeno još minule nedelje, održana sednica gradskog veća koja u stvari negde uvodi u ovu priču i negde nagoveštava koje su to tačke o kojima će danas odbornici raspravljati. Dobro jutro svim gledalcima televizije Pirot. Upravo tako kao što ste rekli, iz epidemioloških razloga, zbog preventivnih mera koje su na snazi, jer moramo svi da budemo oprezni, prva radna sednica Skupštine grada Pirota biće održana i počinje u 10 časova u sali Doma kulture. Imamo 12 tačaka dnevnog reda, imaćemo poprilično puno posla. Ono što će biti na početku, to je donošenje odluka najpre o prestanku mandata odbornicima koji zbog preuzimanja novih funkcija u skladu sa zakonom ne mogu više da obavljaju funkciju odbornika. Već u drugoj tački dnevnog reda biće potvrđivanje mandata novim odbornicima. Tu će nam pomoći, jel tako, to je njihova obaveza Gradska izborna komisija. Zatim slede vrlo važne tačke dnevnog reda u oblasti finansija, a to je donošenje odluka o završnom budžetu grada Pirota za 2019. godinu, a potom usvajanje izveštaja o realizaciji budžeta za prvih 6 meseci za 2020. godinu. Biće tu tema iz imovinsko-pravne oblasti, takođe je veoma važna odluka koja treba da bude donešena, a tiče se usvajanja koncesionog akta o raspisivanju tendera, odnosno o omogućavanju pribavljanja onih koji će se baviti vrlo važnim poslom, a to je obezbeđivanje prigradskog saobraćaja na teritoriji opštine Pirot. Ono što je važno, prekinuću vas na trenutak, da to jeste izmena u odnosu na minule godine, tada se više u stvari kandidata javljalo i više prevoznika je bilo uključeno u posao. Sada se na duži vremenski period jednom prevozniku praktično koji ispunjava i koji daje najbolje uslove dodeljuje da obavlja ovaj posao. Usvajanje koncesijenog akta jeste samo prva mera u nizu koji slede, ali je to neophodno, dobili smo saglasnost komisije na nivou Republike i to će biti obavljeno naravno i biraće se oni koji će ispunjavati uslove da mogu da kvalitetno i kvalitetnije obavljaju prevoz na teritoriji grada. Zatim ćemo razgovarati i o planu predškolske ustanove Čika Jova Zmaj za 2020. godinu, a oni će podneti i izveštaj o radu za 2019. godinu, to je uvek septembra meseca, obzirom da njima, znači, školska godina počinje septembra meseca. Biće tu i razmatranje izveštaja o radu sa finansijskim izveštajima svih javnih preduzeća. Naravno, govorit ćemo uvek, na svakoj sednici imamo jednu tačku dnevnog reda, to su imenovanja i razrešenja. Na ovoj prvoj radnoj sednici u interesu nam je da izaberemo stalna radna tela Skupštine, to su takozvane komisije, ima ih 7 i tu smo u kontaktu bili sa svim odborničkim grupama, znači Skupštine grada, tako da su oni predložili imena članova komisije, tako da bi trebalo da ih na ovoj sednici imenujemo, da bi mogli nesmetano da krenemo sa radom. Još jedna tačka čini se veoma značajna, to je donošenje plana detaljne regulacije punkt za održavanje državnih puteva prvog i drugog reda u zoni petlje Pirot istok na državnom putu E80. Negde se ta, da kažemo,
ta obnovljena infrastruktura negde upotpunjuje, mora se priznati, tu je sada koridor 10 i potrebno je da se negde i lokalna samuprava sa svojim odlukama usaglasi sa onim negde što država i nameće i daje. Svakako, to jeste takođe važna tema i ona mora da prođe skupštinsku proceduru, a to je usvajanje plana detaljne regulacije ovog punta koji će biti u zoni Petlje Pirot istok, to je kod Poljske Režane, jer je svakako veoma važno održavati, jel tako, taj naš novi autoput. Moram da vas pitam, ovo je prva radna sednica, konstitutivna sednica je nešto drugo, tu imamo jasan obris i jasan izgled gradske skupštine koja će u narednom četvorogodišnjem mandatu raditi i donositi značajne odluke. Da li očekujete korektan politički dijalog svih struktura koje učestvuju u radu gradske skupštine? To je ono na čemu ja ću insistirati svakako, da se poštuje poslovnik o radu, da budemo prvo kulturni, da imamo konstruktivan dijalog, da poštujemo jedne druge i naravno da budemo efikasni i da donosimo odluke koje su u interesu građana Pirota i grada Pirot. Hvala vam na ovim informacijama, naravno mi smo tu da pratimo sve ono što radi gradska skupština. Hvala i vama. Čuli ste, poštovani gledalci, najnovije informacije i one tačke, tačnije sve tačke o kojima će odbornici danas na prvoj radnoj sednici raspravljati, a ono što je važno da znate da direktan prenos sednice gradske skupštine možete pratiti na programu regionalne televizije Pirot. Studio.